Čak i kada ne rade, glumci iz serije Igra sudbine su zajedno. Oni se ne odmaraju jedni od drugih, ali im prija kratak predah od posla. Olja Lević i Amar Mešić su uživali na Maldivima. Milica Tomašević je uhvatila sunčeve zrake u Egiptu. A Milica Milša i Žarko Jokanović vreme provode u Vrnjačkoj banji. Ja uopšte nisam neko koje je za snimanje, ovo je bio na prepad, ali dobro, evo, samo zato što je prva zbog toga. On mora da radi i da piše i zato smo ga sad ovako malo uznemirili, malo mora i da se odmori. Pa, ne može samo da radi, žal. To je tačno. Kao ljubavi u ratu. Saznali smo da je baš ovde Žarko i počeo da piše scenario za najpopularniju seriju Igra sudbine. Nije slučajno što ovih novih 100 epizoda baš pišemo. Pošto je on zauzet, Milici društvo pravi prijateljica i koleginica Danica Ristovski. Eto, ja sam došla malo u goste kod Milice i Žarka da ih posetim, da ne bude da je tetka zaboravila. Da, mam posla, pa mi više ne možemo jedne bez druge. Da, da. I evo, ja sam danas stigla, a Milica i Žarko već uživaju ovde. Da, mi smo se ovde već odomaćili, pustili smo korenje. Danica je poslednji put na ovom mestu bila pre 40-ak godina. Evo, Milica i Žarko će biti vodiči. Vodiči. Gde god da idemo, svuda će nam biti lepo, jer Vrnjačka banja je stvarno kraljica banja. Da, na kraju krajeva najvažnije je društvo. Milica ju je prvo odvela na poznati most ljubavi. Zaključili smo Žaca i ja pre par godina, isto tu, katančić naš. Tako da, da. To je lepo. Meni se to sviđa, to jeste atrakcija. Da, ja nisam znala za ovu pojavu u Vrnjačkoj banji. A vidite, tu ima i simbolike, tu je mali mostić i sad ako su zaljubljeni sa različitih strana, most služi da ih spoji. Baš kao što je njih dve spojila Igra sudbine. Obe imaju duge i uspešne karijere, bile su popularne i pre ove serije, ali je sada njihov uspeh doživeo vrhunac. Ja nisam. Pa dobro, nemojte tako. Govorim, izvini, govorim o toj širokoj popularnosti, ali vidite i meni se posrećilo pod stare dane. Koje stare dane? Ti si mlada. Nadam. Skromne su i ne umeju same sebe da pohvale, ali zato brojevi govore umesto njih. Taj rejting i tu gledanost koju smo mi postigli sa ovolikim brojem epizoda, ja ne znam da je jedna serija, a naš prosek je preko 40. Da, mi smo došli do 46 šera, koji je apsolutno neverovatan, jer samo jedna epizoda Sulejmana je Sulejmana veličanstvenog je dosegla do 42, a nama je 42 zapravo prosek. Tako da, tako, to je treba razmišljati. To ja, je zaista naravno, veliki uspeh. Skoro svi na ovom šetalištu od 9 do 99 godina znaju ko su njih dve. Ada i Lila iz Igre sudbine. Hvala, draga, hvala. Lepotice. Jeli, kakav si đak? Učitelji se odmah pita za ocene. Deca su divna, deca su ukras sveta i naravno uvek je lepo tako slikati se s tom dečicom koja nas vole. Dosta smo im vremena oduzeli, ipak su došle da se odmore od kamera. A sada idemo da uživamo u vašoj i našoj najlepšoj banji Vrnjačkoj. Da, doviđenja i pozdrav svim gledaocima, posebno, evo, pošto smo u banji, gledaocima iz Vrnjačke banje. Hvala.